postoji od 83. ili 4. godine, tako? 83. godine. Kako ste tada, u to vreme, došli na ideju da pevate romsku muziku i tada su vas svi predstavili kao bend iz Moskve? Slovenci su nas tako predstavili, da. A ovde kod nas su uglavnom kao grupa iz Novog Sada. Zato što smo u Novom Sadu snimili prve snimke. I ti snimci su otišli na prvu ploču i nešto smo tamo stvarno puno boravili. Radio Novi Sad nas je baš onako lepo prihvatio. Mire Stojičić kao producent. Janoš Hajduk je ton majstor, divni ton majstor. Zahvaljujući njima smo sa pesmom, recimo, Solniška, koja je himna ruskih cigana, na takmičenju, aj sad, kako se to zove? Sad mene baš nisam ti... Radiofonije, Evrope, tako nešto, osvojili prvu nagradu. Ja mislim da smo mi negde svako ponaosob iz nekog razloga bili privučeni toj muzici, možda zbog toga što je ona čista emocija. Ali emocija bez pakovanja. Emocija koja direktno komunicira sa solar plexusom. Tu nema odbrane kada vas napadne. I ako vas uhvati zvuk ciganske muzike tako, kako je nas pohvatao, onda si pozvan da to radiš. I zapravo je to sredstvo koje vam pomaže da se razvijate kao ljudi. Naša lesa, mi smo jako kroz pesmu. Malo, onako, koketirali s tim. Da. No, par, ja mislim, reči neke koje sam naučila tad, koje sam baš učila, koje su mi se sviđale, te znam i danas. A, mislim, ostalo, ne. Jer zapravo je razlog bavljenja tom muzikom smo zapravo sva mi. Sećam se jednom kada smo u Zagrebu sa Silijom Lux snimali spot na deponiji smetlištu. Tu su bili čergari i jako brzo su oni nas pronašli i onda su nas ispitali zašto pevamo romsku muziku, a znamo li romski, a da im kažemo po neku reč, a ovo, a ono. Bukvalno su nas testirali i mi smo položili. Za manje od 10 minuta mi smo imali šator, mi smo imali vatru, mi smo imali njihove žene i decu i njih. Mi smo snimali spot Solniško, tamo su leteli galebovi. Jedna majka je dojila svoje dete tu u sceni. Šta ćete više? A ja kažem, ja ne znam da prošetam od tačke A do tačke B, a da se sva ne zgrčim. Ne zbog toga što... nego što se ne osjećam. A momak u kratkom kaputu, golih nogu, u gumenim čizmama, hoda i skuplja to što neko drugi baci kao smeće. Kaže, vi niste svesni koliko blago ovde leži. Potpuno bez kompleksa. Kralj. E, ja bih voljela da budem taj kralj. Još nisam, znači još ima da tabanam. Nisam to naučila. Da, do našeg nastupa isključivo klasična muzika je imala ulaznicu za Kolarac, a eto nas su iz Jugokoncerta, koji je, to je bila agencija, firma koja je radila organizaciju koncerta klasične muzike, oni su dosta sarađivali sa nama i oni su nas preporučili, odnosno organizovali taj koncert na Kolarcu. Mi smo taj koncert radili bez ozvučenja, samo naš četvr, znači dve gitare i četiri glasa. Kolarac jeste akustična sala, ali je za dve gitare i četiri glasa bez ozvučenja malo bila prevelika. Ogroman izazov. I tako da smo izašli skroz na proscenijom, ono, na liniju stali. I uspeli smo da držimo koncert, uspeli smo da ispunimo tu salu zvukom. Mislim da se danas ne bi usudili da tako nešto uradimo, iako smo pre 2-3 godine, kad smo imali isto koncert na Kolarcu, imali jedan peh, sve je bilo u redu na tonskoj probi, i kad je trebalo da izađemo da počnemo koncert, kolega kaže, nered ozvučenja ne mogu da upalim.
kako ne možeš da upališ, ne znam, ne mogu da upalim i šta ćemo sad i ne znamo šta ćemo i probaj, neće i nas dve izađemo na scenu i ovako obratimo se publici isto bez ozvučenja i kažemo da imamo problem sa ozvučenjem. Ne znamo u ovom trenutku zašto. Bila je pretpostavka. Bila je pretpostavka da nam nije bio zaključan Wi-Fi miksete. I da su svi koji su ušli se zakačili na taj Wi-Fi, zamolili smo da svi pogase mobilne telefone. I rekli, ukoliko to ne uspe, mi ćemo održati koncert bez ozvučenja. Na to smo dobili jako velike aplauze, dakle, publika je željna tako nečega, jer više toga nema nigde, ali na naše zadovoljstvo i na našu sreću, to je upalilo, kad su oni svi pogasili mobilne telefone, neki su mislili da je to kao neka fora, da ne bi slikali, šta ja znam, ljudi se stvarno sad na koncertima više bave slikanjem i snimanjem nego direktnim uživanjem i upijanjem toga što dobijaju sa scene. Kažem, na naše zadovoljstvo je proradilo zato što ima dosta pesama koje mi pevamo toliko tiho i posvećeno i nežno da to stvarno ne može da izađe bez mikrofona. Prosto ljudi ne bi se čulo. Znači, oni tamo posljednji red to ne bi čuo, a bilo bi nam žao da tako prođe, da. Pa uvek jeste malo, ne mogu da kažem trema, ali neka malo doza odgovornosti povećana kad ste u svom gradu, kako će vas primiti sukraćeni. Nije sve jedno, da. I recimo, meni je u Beogradu isto najteže da... Gde god se maknemo van Beograda, nekako lakše mi je, ali neku najveću odgovornost osjećam na koncertima u Beogradu. Dobre. Pa tako i u Zrenjaninu. Pa ja sam u Zrenjaninu po 4 dana nedeljno, meni tu žive roditelji, i eto, obilazim ih redovno, tako da ja nisam izgubila uopšte kontakt ni sa Zrenjaninom, ni sa Zrenjanincima, sa mojim školskim drugaricama, drugovima, vidim se. Jer vas podržavaju u svemu tomu? Naravno, Bože moj. Jedino mi je žao što nikad ne stignem na proslave godišnjice mature, jer to je uvek neki vikend, a mi obično vikendom negde sviramo, i tako da to mi je onako ostala žal. Pozdravljamo ovu divnu decu, njihov koreografa, i zahvaljujemo se što učestvuju.